To je onaj koji najviše voliš. Bezbroj puta si ga čitao. 55. 55 puta sam ga čitao. Pa znam, jako ga voliš. Rekla si bezbroj. Bezbroj nije broj, 55 je broj, bezbroj bez broja, 55 je broj. Znam, oprosti, 55 puta si ga čitao. A možda želiš još jednom? Vedrana.